Jano kaže da nije baš po običaju da se nosi belo na svadbu. Kako ste vi to rešili da obučete belo? Ovo nije bela boja, ovo ja mislim beškasta neka. Ali zašto kad je veselje i kad su ovakve prilike, zašto da ne voži belo? Koju ćete pesmu otpevati mladencima? Pa ne znam, ja sam prošle godine za starijeg sina pevala sve ono što se traži, ovaj, vidjet ćemo sad. Neka to bude isto u njihovoj želji i čas. A jel lomiš jedan čaše od neke pesme koje Đani peva? Kako da ne, kako da ne, prošle godine je bilo ludo, ovaj, nadam se da ćemo svi ove godine veseliti. Uz koje ti pesme lomiš čaše? Pa uz kvalitetne pesme, sve starije pesme. Došla si sama, nismo videli da si došla sa ćerkom ili... Čerka nije sa mnom, došla sam sa svojim prijateljicama i tako. Jano, ko je privatno vas zanimljiviji, Đani ili Slađa? Privatno. Pa ja se češće vidim sa Đanijem, ali i Slađa, ja im mislim, s kim si takav, si toliko godina žive zajedno, sigurno da je možda i luđa Đanija. Ništa negativno, ovo se pozitivno sa moje strane. Tu kada se družite, ima li neka anegdota sa nekog vašeg privatnog veselja, pošto su, već zna se, veselje kod Trajkovića najluđa? Pa ima, sigurno u ovom momentu ne mogu da se sjetim kako da nema. Mi smo sad skoro bili u Parizu, baš je onako bilo ludo na svoj način, bilo je sve i svačega. Da li će i vaša ćerka krenuti vašim stopama u muzičkom smeru? Pa još ne znam, neka samo odabir, još ne znam, vidjet će. Baš sam interesantno. Šta su planovi za leto? Planovi za leto, radno, pripremam se za neki mini odmor početkom jula. Dosta nastupa, pripremam se za nove spotove, idemo negde vani da uradimo nešto kvalitetno i lepo. Eto, to je to. Hoćeš na odmoru snimati spot ili? Da, bit ću malo na odmoru, malo radu, tako da, eto, to je to. Da li možeš da nam otkriješ destinaciju? Pa, bit će Ibiza. Ibiza, znači neki ludilo spot, verovatno. Znači pa, Ibiza. Da, nadam se. A neki duet sa Đanijem možda u budućnosti? Pa, čeka nas pesma, spremna je pesma, samo da Đani i ja nađemo slobodno vreme da uđem u studiju, da se to uvijek. Jana, kako ti rešavaš kada si na nekim veseljima, kada malo više popiješ, kako rešavaš posle da sedeš u kola, ko te vozi? Pa ja nikada ne piju kad sam, kako da kažem, ja redko kad pijem. A večera sigurno hoćeš? Kad radim ne pijem, a večera ću sigurno da popijem. A kako se najbolje leči umornog? E, pa ne znam, kažu da imaju neke nove infuzije koje se primaju, ali kako su mene moji roditelji učili, pila se, kako se zove, rasonica, raso se pila, da. Raso, pa šta ćeš da popiješ večeri sam onako? Pa ne znam, se već malo zagreja, popila si jedan gin tonik, možda ću da pijem gusti sok. A posle gin tonika sigurno. Kako je Jana kad popije neku čašicu, onako malo više? Mislim da nisam dosadna, da nisam naporna, ne želim da pevam i ne volim kad mi neko gura mikrofon, ako sam malo zagrejena, volim da slušam prave pevače, pravu muziku i to je to. Podnela si veliku torbu, je li možno da imamo koliko si ponela pare za muziku? Za muziku, kao i prošle godine, pisat će se. Pisat će se. To su moje kolege. Hvala.